Pa to je sad proces nalivanja zrna. Pšenica, ovako generalno govoreći, u dosta dobrom stanju u celoj Srbiji. Dole od Leskovca pa do Subotice, naše ekipe evo sad su svuda po celoj Srbiji obilaze pšenicu i informacije su takve da je pšenica u veoma, kad kažem pšenica mislim i na ječam tritikale, ovo sva strna žita su u veoma dobrom stanju, tako da možemo očekivati dosta dobre rezultate, po meni ne takve kao što su bile prošle godine, ali jednu nadprosečnu godinu. Kažem, sada je u pšenica pa ječam u fazi nalivanja zrna, neke sorte su u fazi mlečne zrelosti, neke u voštanoj zrelosti, ali u svakom slučaju ovo je vreme kada se, što kaže, bije bitka pšenicu za prinos, kvalitet je već oformljen, sinteza proteina je već obavljena, tako da, kažem, generalna jedna ocena da ćemo imati jednu solidnu godinu, ako ne bude nekog baš ekscesa, sad dođu temperature plus 35-36, onda bi se sve skuvalo, šturo, zrno i tako dalje, da ne govorim, da ne prizivam ovaj negativni scenario. Ukoliko bude ovako vreme, noći prohladne, preko dana sunčano, to je idealno vreme za nalivanje zrna i možemo se nadati dobrim rezultatima i po kvantitetu i po kvalitetu. To znači po hektaru prosječan prinos ove godine, prema vašem iskustvu? Da, pa tu negde oko 4, mislim za celu Srbiju 4, sada će biti 3,9 ili 4,1, 4,2, u Vojvodini to mora biti oko 5,5 tona sigurno, ovako sudeći po ovoma što smo videli polja, sve pšenice veoma dobro izgledaju, malo su negde ređi sklopovi, što je uticaj i više tih faktora koji su se podesili, ali bit će dobra verovatno težina zrna, jer većina proizvođača je dobro obavila ishranu. Naime, imamo i ono startno đubrivo za koje smo uvek govorili, fosfor, azot uvek ide u jesen, a prihranjivanje normalno sa azotom. Sad su mnogi unapredili tu jednu, da kažem, klasičnu tehnologiju, pa idu i sa mikroelementima, idu i sa sumporom, normalno i podrazumeva se i borba protiv bolesti. Ove godine nismo imali onako žutu rđu kod 2014. Ali smo, evo sada imamo baš veliku epifitociju lisne rđe, doduše ona je došla malo kasno, ali sudeći po poljima i tu je obavljen dobar posao, tako da sad ostaje samo da čekamo i da se nadamo dobrom vremenu. Rekli ste i po kvalitetu i po kvantitetu će generalno biti dobra godina za pšenicu. Neki poznavaoci prilika su bili toliko slobodni da kažu da će sa prelaznim zalihama ovogodišnji rod ukupan biti preko 2,5 miliona tona. A onda s ove strane, znate, kad dobro rodi, mala cena proizvođačima, oko 15 dinara za kilogram. Prosto ne možemo da ne pričamo o tome. Bilo je, sećate se, da pšenicu treba premirati, da ona treba da bude strateška kultura, da treba da bude to opredeljenje Republike Srbije. Da čujemo vašu. Pa mi možemo da odlučimo što god mi hoćemo. Status pšenice određuje međunarodno tržište. I tu mi ne možemo da uradimo puno kada je cena determinisana od strane stranih faktora i stranog tržišta. Mi sad ne možemo staviti cenu 20 dinara kad cena nije u našoj okolini 20 dinara, nego je tu približna kao i naša, 16,5-17. E sad, zavisi od toga kakva će biti žetva u drugim krajevima. Recimo u Sjedinjenim Američkim Državama dosta loši uslovi su što se tiče ozime pšenice. U Argentini su isto slabi rezultati, tako da se već najavljuju i analitičari i sa zapada, sa istoka, da neće biti toliko velik rod kao što se planiralo. Samim tim da pšenica neće biti onako, da kažemo, ispod cene, nama je uvek ispod cene koliko god da je, ali neće biti toliko niska koliko su se nadali, koliko smo pričali u zadnje vreme. Jer upravo na tim velikim žitorodnim regionima ima puno padavina, suša, tako da je rod, ovogodišnji rod ozime pšenice će biti dosta, da kažem, umanjen na prognoze koje su bile pre jedno 15 dana, pre mesec dana. Tako da ne očekujem da će neki biti drastičan pad cene pšenice, ono uvek u žetvi, tu ide pad cene pšenice, pa se posle diže tako da neki maksimum dolazi u decembru, januaru, februaru, onda je maksimalna cena. Kažem, naša pšenica je izuzetno kvalitetna i mislim mi treba da igramo na tu pšenicu.
na tu, ovaj, da kažem, loptu i na taj faktor, jer mi možemo odvojiti kvalitetnu pšenicu, doduše sad ima kod nas dosta nekvalitetnih sorti, ali ima puno, pogotovo iz Novosadskog našeg instituta, puno kvalitetnih poboljšivača i koji, ukoliko se urade analize, ta bi pšenica sigurno bila i 10 i 15% skuplja na međunarodnom tržištu, ukoliko se ona odvoji, ukoliko se dobro čuva i normalno ona ima pokazatelje, mi smo ovaj, upoređivali i sa inostranstvom i sa sortama između sorti i videli smo da nekoliko sorti kao što je Pobeda, Renesansa, Simonida, ova Rapsodija, Obala su poboljšivači, imaju izvanredan kvalitet. Ali džaba kada nemamo pravilnik o razvrstavanju pšenice po kvalitetu. Upravo sam to teo. Mi nemamo još razrađen sistem, a ja verujte još od ranih 80-ih sam bio u nekim komisijama jugoslovenskim za razvrstavanje po kategorijama A, B, C, pa prva, druga, treća klasa i tako dalje. To se nekada i donosilo, postavili su uredbe i pravilnici, ali se to nikad nije poštovalo. Tako da, ukoliko to ne zaživi, da mi razdvojimo po ceni klase pšenice, u zavisnosti od kvaliteta, tu će uvek biti haos. Tu će uvek ići i ove loše pšenice i dobre pšenice zajedno, pa se u lošu pšenice malo ubace ove dobre pšenice, pa se izmiksuje i onda se dobije nešto. Sve dok se to ne napravi jedan sistem da se pri primanju pšenice odvaje one koje su, znači, poboljšivači, hlebne pšenice i one koje su stočne. Mi ne smemo da kažemo stočna pšenica, to svuda ima, i u Mađarskoj, i u Bugarskoj. Postoje stočne pšenice, postoje hlebne pšenice, postoje poboljšivači. Ne, to kod nas je valjda jeres reći, to jedino je mi, ali nas slabo ko ovaj uvažava. Ali mislim, dok se ne razvrstaju kategorije i ne diferencira cena po tim kategorijama, to će sve jako teško ići. Hvala lijepo.